Još je klip, to su kao što i te na skelarini ponaći, logično, tako da reci idemo na F chat da vidimo šta će lik, inače danas ćemo pikat malo zone za jebancija bla bla džabu, tako da imamo kupit Deagle, dobro je, dobro je, lokuje mi nekih 80 fps-a momentalno, da od 80, tako evo dok snimam gledam, tako da dobro je, čao knjeze, veliki pozdrav za knjeze, imam poz za JT, ako neko želi. Inače, dvojica likova su dobili lider jer eliminator dao ostavku, ja sam ostao sam i oni su mi tako uleteli, brate, ono, tako da, ali da ima vezano na fazon, realno su dobri likovi, tako da, mislim, ono, dobro, brate, podići će se organizacija koliko toliko ako Bog da. Pozdrav za Miloša i za Kneza. Ajmo, hoćeš li? E, koliko mrzim ovu kap ljudi ovdje kod teca. Wait, stop, music, tako. Mnogo zajebita, mnogo zajebita. Nisam inače skupio ni aktivnost, jebote. Fali mi još 6 sati, skupit ću aktivnost. Dobro, to ću sutra i preko sutra. Ovo nedeljno nisam bio aktivan uopšte, no bukvalno sam bio baš smoren, tako da... mislim smoren, brat. Ili račujem te pubog, ono turnir sam se zakazao sa jednim likom, znači vidjet ćete, to ću najvjerojatnije live streamovat, tako nešto budem smiksao sa internetom da bude dobro, tako da vidjet ćemo šta i kako, ali to ću, ako ne streamam, 100% ću to snimiti jer će mi to biti fazom prvi turnir, neki ono za MTPUBG, tako da ćemo vidjeti šta i kako će biti. A ovaj sam, ne možete me toliko gledati na sampu aktivnog jer zaista nisam toliko aktivan jer baš mi ono, bukvalno vas mora više, nemam pojma šta radi, tako da jebi ga, evo. Eno. Rešit će tebe ko, bilo ko to jest, samo ja što nemam sad ništa jebigam. Kaj došao sam povodog posla, pa nisam došao na telefon jebio ti sve svoje. Joj, nema veze, op, a ne, ja speed iz radosti postoji, jel te? Da, jedna ga. Pa jebem ti majku u pičku, sad ću mu jebat sve ljudi, idemo se surf napuniti, idemo. Uvijek šta i kako tako, neće kao što je te 112 sam leo blabla džabuno zajebana situacija momentalna. Tako da eto. Ajmo sad kupit nešto sad kaj. Tako da, ajde. Učitaj. E, dobro je. Dobro je ljudi, znači u zadnje vrijeme baš mi loko je na 80 fps dok snimam, tako da ne žalim se, znači uopšte se ne žalim. Tako da. E sad se nadam da mi se išto spavne ovo, daj bože. Ne, ser. Ej, Djokica. Slo 4 biciklo. Neću ni to, jebem ti, majku ti, jebem. Oj, ovako kad me ovako niče da se ne spavne, jebote, i slotovi, i sve te jebalo. Al hajna vez, evo ga ovaj lider neki, šta ovo šta. Čekaj, sensitivity, valjda šta već. On je lider čega? Jakuzet. Propon. Reci. Pozdrav veliki za njega. Aj pa žuri jebo ti sve svoje. Što je dobro u Inferno, vrate. Nisam ga baš on dugo vozio. Ano Santosa propali lider. Znači on je tek propali lider. Tako da to ne znam da li je Hordaš još lider. Ovo je nebitno eto. Ovo je inače kao što i te. Kako zove. To jest vidite, to ću vidjeti ja dok editujem, ali kontam da nema toliko lagova kao što je ono prije bilo nekad. Nekad se znalo biti lagova, ali sad se trudim nešto vrat izbeći te lagove, to jest smanjiti, onako imaju, iako imam baš previše modova. Ono imam desetak možda, to jest to nije sad previše fazu, ali imam desetak modova za baš različne stvari. Tako da, eto, evo ovaj Pinkman je već preletio, on će ići na blacklistu. Aha, okej, tu si. Ajde. Moraš pikat kad tad. Al što, ti pikaš kad tad, ali ti me ne ubiješ, znači kad je sad. Dog vi ptak. E tako kaže lov, pa jesam lov, brat moj, jebi ga. Ajmo zauzimat sam, to jest ne. Idemo prvo sa nap, gdje? Evo ga. Ujebot.
Šta je izašao tamo negdje iza? Daj noga. A je zaboravio da je on... Dok mu... Aaaa, stop mu sic jeboti. Stop mu sic bolan. Gdje ćeš? Gdje ćeš konju? A nispa da digao, džaba sam se zaletio. Oj, čekaj. Koji su admini sve tu, jel tu još ovaj... Ne, je bio neki lik, mislim da je on radio licitaciju, ali ne znam. Ne znam niko sad radio... Djokice Igovana. Ajmo još jednom se napunit. Ali idemo se napunit, gdje? Idemo u ka... Petre jebote. Petar, veliki pozdrav za njega, to je brat moj, to je lider LCF, tako da... Gdje je lik sad jebote? Čekaj, gotovo, Petar, kar... A u varu, eto, ubacili ga u varu, nema veze. Exit. Idemo... Što uvijek gledam ovako je level moj, ne znam što mi je to drago, brate, prošao 3 cifre, jebi ga. Idemo sad, brate, lagano ka 150 level i 1500 subova. Inače, ljudi, zašto nemam onako duž, ne duž, brate, ali ono, klipova toliko, jer... Ono, kad dođeš do svog cilja, brate, pa ne da te stvori, nego fazon... Sad sam došao, vrata sad se mogu opustiti, ali ne, pokušat ću biti aktivniji, sutra ću izbaciti nešto. Planiram, malo meni to je content, jer mene je lično smrio sam, kao što sam rekao, jer... Ono, vrata, previše igram, mislim previše, predugo igram, tako da... Baš ono, znači ovo, svo ovu nedelju nisam igram ni 20 sati, vrata, pre sam znao po 100 sati nedeljno jebot. Uz afkanje, logično. Al džaba sad lider, ne sme afk, tako da, inače imam jedan minus. To mi je Arkan braćur domov smjestio, jebem li mu sve u pičku mu, jebem balisko, delisko, šta god da jebem li mu pleme. Ja, ali nema veze, bodate neću, varma anime sad. Je li blokirano? Nije blokirano, ali ima likenu. Ajmo, sad se mi zaletiti, idemo na pidi gore. Samo da dobro uhvatim sad kosinu. Dobar mali. To je to. Ajmo sad. Kaj je sad, kaj nema nikog. Ovo. Vrtkamo se tu, znači džaba lupo. Ajde. Koliko je ostalo? 59 mu skino. Jebot, ovaj font te jebot, bolje di full 5 put. Da se neko ne popne ovdje, vrate, pa da me skine džaba. Dođi. Gdje nađu ono tanke skinove na oko, jebote skin taj tanak. Nema nikog, ja sam tu jedini na PD-u. Ovi su se negdje rasprostranili, pitaj boga. Nema nikog, eno ga. Dođi. Ej, jebi ga. Koliko sam skinuo, 49 i 50, pa to je to 50 ukupno fazon. Tako da... Oj, tako jebi ga. Ajmo sići. Kaže, ajmo sići, već sišao. Na koja sam ja lovar. Ovdje 5 metara ispred mene nije, brate, ja ga... Hemarom. Evo. Sad vanko kad me wallbanguje, to ja najviše mrzim. Pa jebem ti, oco! Kaj u, sorry, jebi ga sad, šta, sorry. Pa jeboti, sorry, materu, pičku, joco, sve ti, jebote. Au, kurac da se nosi, aj. Hoćemo još jednom zvoni, ili ne znam, reptano. A idemo još jednom koga jebe. To je to, begi, momentalno smo puni, pićemo sad. Idemo lagano. Kate dvici, tako da, bit ćemo šta i kako. Joj, što izgledam u klipu, da sam smoren, pa nisam ljudi, nego mu se spava, brat. Spava mi se onako, baš mi se spava, ali valja snimiti jedan klip. Pa je render od još 15-20 minuta i na YouTube, Petar evo ga, kaže, jedino što hoće, 100% će var, snimam sad, posle može da, ajde, piću, ajde. E, dobro. Pa da kaže da odgovori nešto da znam, načem sam. A nemam ni... logično bruda moj. Znači veliki pozdrav za Petra, kažem. Ovaj Murtex dobio admina, mnogo se prokručio lik. Jebim li mu ja sve što ima čovjeku? Znači šalim se, naravno Murtex bruda moj, znači...
Veliki pozdrav za njega, dao ostavku odmah čovjek koš u admine, ne znam što svi domjeri tako idu u admine, šta je toliko to zanimljivo. Meni dobro više account ne bi išao u admine, brate, znači bože. Tako da, eto, sad bi bilo furka da mi mikrofon ponovo ne radi kao prošli put, ali vidit ćemo šta. Eno, eno. Ej, a daj nekog da nađem, neđe. Da nađem. Nema nikog. Opa, čuš, nema nikog ovdje, neka muha mi je pre... Aha, evo ga. Ajde uđi, eto uđi, pustit ću taj, neću bit... Ej, to što ja neću bit škapi, oni oči je, vidiš. To što ja nisam bio, teo bit pička, oni oči je pak. Neću, arkao, to je 100% sasvim šalje. Bil, šone. Čekaj, baš me zanima da vidim ko je to lider. Blagu, nije Nexus, nema šanse da je bio Nexus, nije. Emir Kadrić, ko je ovaj? U, neko je uzav Blue Lagoon, brate, svaka čast. Eto, GL i njemu, tako da, to je to klip, nas da su žijali ljudi, osjeti like, share i subscribe, vidimo ka 1500 pa ka 100.000, znači bože, ja sam milijarder, milijarder, nevoj, puh. To je to, pozdrav.